U Moroviću je održana redovna akcija dobrovoljnog davanja krvi na kojoj se odazvalo 38 davalaca, kaže doktorka Jelena Klašnja iz Zavoda za transfuziju krvi Vojvodine. Evo mogu da kažem da je akcija danas protekla po planu. Imali smo odziv od skoro 40 dobrovoljnih davalaca krvi, 38 tačno, 37 je dalo krv. Tako da eto, mogu da kažem da smo zadovoljni sa akcijom i akcije ovde u Moroviću su uvek dobro organizovane. Tu nam pomažu i naši saradnici iz Crvenog krsta, to sve prođe onako kako treba. Imali smo samo eto, jednog odbijenog davaoca, nije mogao da da krv iz medicinskih razloga. U suštini, znači, svi koji su došli praktično su zadovoljili sve medicinske kriterijume i mogli da daju krv. U ovom momentu nam je to i tekako značajno, znači mogu da kažem da zalihe krvi jesu stabilne, ali vidite se situacija menja iz dana u dan, da imamo sve veći broj obolelih koji bi možda došli da daju krv, ali zbog ove trenutne epidemiološke situacije su sprečeni, tako da evo mogu da iskoristim i tamo novu priliku da pozovem na sve ove buduće akcije. Naredna akcija davanja krvi u opštini Šid biće održana 28. januara u Šidu.